cilj. Cilj mi je da što pre zaspim, da mi san ne izmakne. Da spavam što duže, da mi dan počne što kasnije, kako bi ona koju čekam došla što ranije. Balova ima svuda po svetu, ali nijedan nije ravan svetosavskom balu u Beču. Dame i gospodo, bal može da počne. Slogan ovogodišnjeg bala je umetnost spaja i smisao tog slogana jeste da je Svetosavski bal iznad nas, iznad svega, kultura je iznad svega i kultura treba da spaja i mi hoćemo da budemo ta platforma na kojoj ljudi mogu da se sretnu, da popričaju i da se lepo provedu. Specifično je što imamo dve premijere što se tiče samog otvaranja, to je Svetosavska beseda, da će Matija Bećković je pisao prvu besedu i saopštiti, a drugo je Svetosavski valcer, koji će biti premijerno izveden večeras i to je neka nova tradicija koju uspostavljamo na Svetosavskom balu, koju se nadamo će doživeti kao i naš Kadil 180 godina, koji isto tako s druge strane slavimo na ovom Svetosavskom balu. Ja sam fasciniran stvarno čitavom pričom, organizacijom, profesionalnošću i stvarno ljudi su posvećeni ovom svema što rade i vole ovo što rade i rekao sam Nikoli da bi bilo jako dobro da imamo jedan muzički trenutak, kako bi rekao, jedan muzički moment koji obeležava ovakvu manifestaciju u vidu valcera. Mi imamo dosta valcera u tradiciji, ali ovo je baš specijalan valcer Svetosavskog bala u Beču i verujem da će se sprediti publici koja je večeras prisutna i da će dati još jedan ozbiljan pečat za nastavak ovako divne ove manifestacije i generalno u pitanju simfonijski orkestar opere Srpskog narodnog pozorišta. Maestro Ilić diriguje večeras s njim, tako da verujem da će vam se dopasti. Meni je ovde super, stvarno je lepa sala, lep ambijent, mnogo dobra publika. Odlično se provodimo večeras, ovo je doprinos srpskoj tradiciji i kulturi i velika je čast biti na ovom mestu. Mogu da kažem da sam zaista počastovana što sam ovde i evo, svake godine sve lepše i lepše, sve više ljudi, sve bolji program, tako da mnogo sam srećna što sam večeras tu. Nikad nisam bio na ovakvom događaju, tako da mi je posebna čast i zadovoljstvo da prisustvujem ovome i uživam iskreno. Takvih 2-3 godine pratim kako izgleda, ali evo, ove godine sam odlučio da dođem da vidim
šta se dešava ovdje, ali to stvarno tako. I mogu vam reći da je predivno. Samo da nastave, svake godine sve ljepše i ljepše i sve bolje i bolje, tako da puna podrška od mene. – 27. Svetosavski bal donosi mnogo toga, mnogo novina. Čak po prvi put grad partner dolazi iz Republike Srpske, grad Trebinje se večeras predstavlja u Palati Hofburg. Takođe, po prvi put Svetosavska beseda. Matija Bećković će izvesti prvu Svetosavsku besedu na večerašnjem balu, što mi isto posebno drago. Jedna novina je takođe prezentacija srpske slave. Imaćemo prezentaciju srpske slave kroz jedno umetničko dijelo. Došla je grupa iz Blackberries iz Niša. Oni su postavili 100 za 20 ljudi i pokazivaće kako se to slavila slava prije u 19. vijeku. Gosti će imati mogućnost da probaju tradicionalnu hranu, popiju tradicionalno piće i tako se upoznaju ne samo Srbi, nego i Austrijanci i ostali gosti koji dolaze čak iz 25 država ove godine sa tom našom tradicijom. Merak nam je da vas ugostimo i cijele godine smo se spremali za ovaj dan. Silan je ovo posao, ali mi ga volimo. Odvojena je najbolja rakija, najbolje vino, najbolje slatko, najbolja živina potepana za današnji dan. Sve najbolje, samo da vas ugostimo. Takav je red u Niš, a red ima da se poštuje. Ja često kažem da je Svetosavski bal najotmeniji skup Srba i jedan koji je događaj na koji zaista možemo da budemo ponosni. Ne samo na svetosavsku poruku i svetosavsko ime koje nosi, već i svemu tome kada i u koje vreme je nastao Svetosavski bal, gde je tada bilo srpsko društvo u Evropi i to je nešto što nas ohrabruje i pomaže nam u ovome da budemo uspešniji, bolji, da jedni druge više podržavamo i cenimo. Mi smo se našli zaista oko jedne divne misije, a to je pružanje pomoći drugim ljudima. Srpski centar je mene kontaktirao pre nekoliko meseci i rekli su mi da im pomognem u onome čime se ja bavim, a to je renoviranje domova porodicama koje žive u malo težim socijalnim slučajevima. Poželeli su da pomognu porodici sa Kosova i Metohije. Onda smo mi, onako kako se to inače čini, preko socijalnih službi, preko lokalnih samouprava i tako dalje, preko predstavnika crkve, našli porodicu koja je zaista za svaki primer, mama, tata i dve ćerkice, porodica Dimić, koja žive u selu Mogila kod Gnjilana. Mi smo otišli tamo, napravili reportažu, Srpskom centru se ta ideja dopala i mi smo se jako lako dogovorili da podelimo troškove i da porodici Dimić pružimo novi dom. Ove godine imamo saradnju sa fondacijom Tamara Grujić, kao svake godine sarađujemo sa jednom fondacijom i ove godine posebno je drago što će porodica Dimić koju pomažemo iz Mogile na Kosovo i Metohiji biti večeras tu sa nama. Humanitarna sredstva su namenjena njima i sprovest ćemo tu akciju kroz humanitarnu aukciju i humanitarnu tombolu, a na humanitarnoj aukciji učestvuje Univerzitet umetnosti iz Beograda, njih studenti koji su
stvorili nekoliko umetničkih dijela. Imaćemo i umetnička dijela Tamare Anđus, kao i galerije Beli Anđio i jako posebno jedno izdanje, potpisano izdanje Proklete Avlije od Ive Andrića, što je retkost, jer on se jako retko potpisivao uopšte. Također ta knjiga će biti na večerašnjoj aukciji. Velika odgovornost. Bez obzira što sam imao i koncerata i nastupa, šta sve nisam i gdje nisam svirao, ali jednu godinu dana smo pravili probe, razmišljali o ome, pričali o ome. Jedan jedini koji je uzor svima nama, meni najpre, i uvek kaže moj omiljeni svetitelj, Sveti Sava, koji je dao svojim životom primer kakvi treba da budemo, kako treba da se ponašamo, čemu da pridajemo važnost, šta da smatramo prolaznim i nevažnim u ovom životu. Tako da onaj koji nas je okupio ovde zaslužuje svu čast. Moj pogoni deo da bi bio ponosan na mene, da me vidi sada, zato što mislim da je imao neki orkestar koji je nastupao ovde ili je, ne znam ko je, da ne bi slagao sada, ali rekao, bio bi ponosan na mene da me vidi sada ovde. Kao što sam rekao na nastupu, krenuli smo od Buđovog Lepca, stigli smo do Koburga, do Palate, nastupamo u odelima, nakon 20 godina veliki uspeh za svakog umetnika. Nisam bila do sada na Svetosavskom balu u Beču, ali iz godine u godinu, kada dođe to vreme da se ovaj bal održava, pomalo sam onako zavidila izvođačima koji su tu i koji pevaju. Uvijek sam se pitala kad će mene pozvati da i ja pevam baš na toj sceni. Ovo stvarno sve izgleda toliko prelepo da, ne znam, stvarno mi je čast. Mislim da je veoma interesantno jer ja sam odrasla u Beogradu, ali živim u Beču od već 7 godina. I nekako tokom par godina, poslednjih par godina, nekako kao da mi sve više nedostaje Srbija, kao da mi sve više nedostaje ta naša neka povezanost ljudi. I kada me kontaktirao muzički direktor Svetosavskog bala, zaista sam bila nekako iznenađena i počastvovana i nekako je baš divno videti naše ljude ovde, ali i da, nekako stvarno zaista mislim da umetnost spaja. Mislim, to je svakako tačno jer ne bismo bili ovde da nije toga, tako da mislim da je interesantno zato što moj bend, na primjer, oni obojica su Austrijanci, David i Valentin, ja sam iz Srbije i nekako muzika je nekako zajednički jezik i mislim da sa tim jezikom možemo svi da se spojimo i svi da se nekako se osjećamo sa tim.